Poštovani gledalci, želimo vam dobar dan. Pratite Nauka i misterije Balkan produkcije Balkan Info. Moje ime je Andreja Veskova. Naš današnji gost je, na moje veliko zadovoljstvo, čovek koji kaže za sebe da je samostalni istraživač, neko ko je spoznao smisao života i čovek koji, iako kaže da su to normalne stvari, ipak doživao i neka paranormalna iskustva. Meni je zadovoljstvo da dobar dan poželim gospodinu Miodragu Drašiću. Evo, još jednom hvala vam na izdvojenom vremenu. Nije bilo prilike par meseci da se konkretno vi i ja družimo, ali kad ste vi u pitanju, uvek tema i uvek povoda za razgovor. Evo, danas ste upravo u Beogradu imali jedan lep seminar o kome ste govorili o anatomiji kosmosa. Tačno. Svakako će to biti u fokusu današnjeg razgovora, ali evo da krenemo mi od tih nekih osnova. Šta zapravo znači anatomija kosmosa i kako je vi objašnjavate? Anatomija kosmosa je jedno potpuno novo učenje o svemu. Znači, nema nikakve veze sa bilo čime što je ikada rečeno, zapisano o univerzumu, o svetu, životu. Ja sam do tog znanja došao na pomalo mističan način. Mislim da sam vam objašnjavao već dosta u prethodnim emisijama. Da. Šta biste rekli, evo što ste rekli ljudima koji su danas bili deo tog seminara, šta je ono najvažnije što svako od nas treba da zna koga uopšte interesuje ta tema? Pa ono što ja mogu da ponudim, to je novi model življenja, to je jedna potpuno nova dimenzija ljudskog odnosa prema životu. Naime, postoje dva sistema, da tako kažem, ja sam iskusio oba. Prvi 40 godina života sam živeo po jednom, a onda, kad je sve propalo, bio sam prinuđen da tražim izlaz iz tog modela i našao sam ga. Taj prvi model je povezan sa mojom živom povezanošću sa podsvešću. Znači, mene je prošlost unisala, proganjala, navlačilo me da činim pogrešne poteze, da povlačim pogrešne poteze, da ponavljam greške, da besvesti. E, onda sam bio prinuđen da tražim izlaz iz toga, jer nisam mogu da podnesem takvu stvarnost. Znači, košmarni snovi, već to preispitivanje zašto sam nešto uradio, zašto nisam. To me iscrpljivalo baš, često sam se budio u hladnom zoni. Onda trebalo imati sreće, sresti prave ljude, želeti promenu i ja sam to učinio i vrlo uspešno, tako kažem. Kažete sresti prave ljude, kako znate da su to pravi ljudi? Pa ja sad znam tek da su bili pravi ljudi. Dobro. Neki su ljudi pojavili u mom životu i davali mi savete neverovatne. Kad vratim film unazad, to se potrefilo nekad ne u dan, nego u sat, baš kada je trebalo da bi se ta provera izvršila. I to nije slučajno, verujem da ste i tekako pobrnih toga da slučajnosti ne postoje ni u kom slučaju. Prošlog puta kada smo se videli, ja sam u samoj najavi rekla da vi sebe karakterišete kao nekoga koje je i doživeo paranormalno iskustvo i koji je samostalni istraživač, ali čovek koji je spoznao smisao života. To ja mislim. To je zapravo ono najvažnije i najupečatljivije. Šta je zapravo... Svako od nas ima neku svoju definiciju, individualnu, ali ako pričamo u tom nekom zbirnom delu, koji je smisao života čoveka? Najveći utisak na mene učinio je tekst u knjizi Galeb Jonathan Livingston, gde Galeb O'Sullivan objašnjava Jonathanu Livingstonu, koji je izgubio život i našao se tamo, sa one strane. On mu kaže, smisao našeg života je da otkrivamo savršenstvo i da ga pokažemo drugima. E, to i ja mislim. Na neki način ja sam bio prinuđen da menjam život svoj iz korena i znao sam da ne mogu nazad. Sad, onaj drugi model života odnosi se na to da sam uspeo da trajno utišam buku podsvesnog uma. Znači,
podsvest sadrži svo proživljeno iskustvo. Ali ne samo naše lično, nego i ono što smo od predaka nasledili. To je kao da uključite milion magnetofona i svaki verglanja jedno iskustvo. I svrha podsvesti je da nas neprekidno podsjeća šta je bilo i da se nudi na ponovno proživljavanje. E, to je ono što ubija ljude. Nesvesno povezivanje sa proživljenim i ponovno proživljavanje. Već vidjeli stvari, iskusiti to da se ne možete odupreti tom ponavljanju, to je nešto najstrašnije. Jer mislite da je greška to što mnogi od nas po tom nekom modelu žive u prošlosti, pa evo i dan danas stalno pričamo o tome kako je nekad bilo, a niko ne priča o tome šta bi voleo da bude. Jel nam je to greška? Pa ja ne mogu da sudim da li je to greška. Ja sam iskusio sam obe stvari. Prvi se odnosi na to, to je za mene isto što je robovanje. Znači, zakačim se na neki fragment prošlosti, karmički se zakačim. To znači da kad se zakačim za to, tako me silno protrese ta vibracija da ja postanem ona, ta vibracija. I neodbranjivo moram da ponovim iskustvo. Nema šanse da se odupre. Drugi vid života je kad sam ja utišao sadržaj podsvesnog uma. Eto, u 40. godini sam doživio to da se probudim u tišini. Ničeg nije bilo. Tog dana sam ja svu tu energiju koju koristi podsvest da bi verglala to što je bilo, dobio za sebe. Znači, isključio sam najvećeg potrošača mentalne energije, životne energije i najvećeg zauzimača memorijske kartice kod nas. To sam već mnogo puta pričao, ali eto, u jednom danu bio sam veliki ljubitelj šaha i takozvane španske partije. Jer je ona najzanimljivija bila i predstavlja na neki način izuzetak od onih zlatnih šahovskih pravila. To je enigma koja je više od 4 veka je trajala, gde beli igrajući protivno onim uputstvima za igru, znači igrajući lošije poteze, dolazi u bolju poziciju. Eto, ja sam tog momenta kad se oslobodila ta energija, ja sam bacio pogled na šahovsku tablu, na magnetni šah i prosto sam postao svestan. Poznali jednu veliku tajnu, da? Da. Imam utisak da se ta moja moć koncentrisanog mišljenja bukvalno ustostručila. Eto, to je bio ovaj. Malo pre ste u vašem izlaganju pomenuli karmu, karmički susret. Svi mi negde, neki veruju više, neki manje, ali evo, objasnite nam šta je to karma i kako karma funkcioniše. Da. Ja objašnjam sada moje viđenje toga, naravno, to mnogo ima. Na neki način, sadržaj podsvesnog uma predstavlja švedski sto proživljenog iskustva. I on je, tamo je neprekidno buka, kao kad uđete u, recimo, košnicu i sad 100.000 pčela, svaka priča svoju priču. To je rekao švedski sto. Karma nije nešto što je unapred nama namenjeno. Mi moramo da se zakačimo za to nešto. Jer kratak je ovaj život da bismo mi proživjeli karmički sve što je u sadržaju podsvesti. Mi se kačimo za određene fragmente tog proživljenog iskustva svojim emocijama. Znači, način na koji doživljavamo stvarnost određuje i kako ćemo emocije ispoljiti. To zavisi prvenstveno od naših uverenja. Znači, ako je moje uverenje da nešto jako ne valja, ja ću se uzbuditi i ta emocija koju ja ispoljim, ona će me frekvencijski povezati sa istom frekvencijom u podsvesti, znači, spojit će me sa ličnošću koja je doživjela iste te frekvencije na neki drugačiji način. Onda je moguće da se uhvatim za čitav život nečiji kao USB da neko utakao mene i da onda ispoljim i nešto što nisam ni sanjao da ću
ispoljiti. Karmičko vezivanje znači da je to neizbežno. Znači, ko se karmički uhvati za nešto, taj mora da odžive to. To je kao da ste dobili scenario i da morate da odigrate tu ulogu. Bez obzira na okolnosti. I onda dolazite u situaciju da vas ljudi posmatraju sa strane i da daju procene, ovo nije normalan, ovo je ne voli sebe, ovakav je, onakav je, da li pripada ovom ili onom psihološkom tipu. Uglavnom, vlada veliko nerazumevanje toga šta se sa čovjekom događa. Ali evo, pomenuli ste, to je nešto što mora da se dogodi poput scenarije u filmu ili u pozorištu. Postoje li mogućnost da čovek promeni svoju karmu? Mislim, kako bih rekao, ne slažem se s pitanjem. Dobro, naravno, izvolite, ja vas pitan kao potpuni laik kada pričamo o toj temi. Da, da. Jer karma je, kad se mi zakačimo za nešto. Znači, mi imamo švedski sto, proživljeno iskustva, ali ni za što se ne moramo zakačiti. Ako ne ispunimo tu vibraciju, tu frekvenciju, mi se nećemo kačiti za te stvari. Tu prvenstveno mislim na nešto što ne bismo volili da iskušimo. Mi se možemo zakačiti i za lepe stvari i karmički ih proživljavati. Eto, na neki način, sve te mentalne tehnike, afirmacije, zahvalnosti, ne znam šta, svode se na to da se mi zakačimo za neke proživljene, lepe misli koje će izazvati mozak da stvara serotonin, oksitocin i tako da nas učini dobro raspoloženima, srećnima. Ali zapravo zaključak je jedna od karme, čovek ne može da pobegne. Kad se zakači, ne može da pobegne. Ali on ne mora da se zakači. To znači, ako mene život vodi nekim putem koji je, da tako kažem, miran, prepun blagostanja, ako ja ne imam te izlive, ajde kažem, nazovemo ih negativnih emocija, ne imam izlive straha, ja se nikada neću povezati sa nečim što stroji kao potencijalno karmička mogućnost. Dakle, mi smo zapravo sami kreatori, ako hoćete tako da mi, ako sam dobro razumela, sami zapravo kreiramo svoju sudbinu svojim odlukama kako ćemo plasirati određenu emociju. A od čega zavisite odluke? Podsvesti. Ne, od čega? Od unutrašnjeg govora, od čega? Ajde, nije pogrešno reći od podsvesti. Sve ono što smo nasledili, sve informacije o našim precima, to je ogromna količina informacija. Znači, baš pre neki dan u društvu smo računali koliko treba parova da se spoji, da bi došli do onog belog orla, kako to je 16. koleno. Pa to su cifre od 150.000 ljudi. Pa da treba da se upare, da bi sve došlo do nas. To je jedna ogromna baza podataka koja nam se neprekidno nudi na ponovno proživljavanje. Znači, nema šanse mi da nešto moramo od toga, i da hoćemo, ne možemo da proživimo. Jer podsvest sadrži svaki sekund života naših roditelja i njihovih roditelja, njihovih naših predaka. Sve njihove emocije, uključujući i kolektivnu svest, znači sve što ikada neko proživio, što je prošlo kroz njegovu glavu, to sadrži taj podsvest. Mi se onda, ne znajući da tako funkcioniše, nesvesno, ispoljavanjem određenih emocija, kačimo za baš to iskustvo koje je imalo istu frekvenciju kad se događalo. E, to je ono što nas povezuje i znači samo to karmički proživljamo, a sve ostalo je na izvolite, ali i ne mora biti. Da, vrlo interesantan podatak gde zapravo sami biramo. Jeste. I da samim tim ne možemo kriviti karmu, sudbinu, spoljne faktore. Da. Jer ako evo, čujemo vašu analizu, zapravo sami smo tvorci svoje sudbine. Tačno. Samo bih hteo da dovršim, počeo sam to objašnjavati, šta su to uverenja naša? Kompletan sadržaj podsvesnog uma. Znači, sve to što je ikada prodefilovalo kroz glave naših roditelja i predaka i kroz naše lično, možemo podeliti po frekvencijima i po fiokama. Znači, sve to kad preslužimo, mi imamo sada određene fioke koje predstavljaju naša uverenja.
Kako? Nastali smo ukrštanjem dve reke svesti. A ja kažem dvaju sadržaja podsvesnih umova, naših roditelja i njihovih roditelja, naših i predaka. Ta treća reka, to smo mi. I sve to što smo nasledili dobijemo bukvalno tako presloženo po fiokama. Kad posmatramo neku scenu, znači ili doživljavamo nešto direktno, sve te informacije prolaze kroz nas, ali tako što prolaze kroz filtere uma, a to su naše uverenja. Mi nasledili smo uverenje da je nešto dobro ili nije dobro. Mi smo nesvesni toga. Zato što je neka dominantna ličnost u onome što smo nasledili, misli da je to tako. I onda mi to pripisujemo sebi, kao da mi mislimo. U stvari, mi smo jedan ogroman parlament. Jedna skupština od bezbroj predaka. Znači, ako je to njih 150.000, onda računamo da svaki taj predak ima svojih 150.000. I ono što nas čini prepoznatljivim, to su ta dominantna uverenja koja iskaču iz nas. U nekoj opasnoj sceni pojavi se Vudi Milojko i kaže, udari ga prvi. Mi to računamo kao da smo mi to donali odluku i tako i reagujemo. Evo, kada malo pričamo o kosmosu, danas ste, rekli ste da ste 6 sati imali predavanje i onda smo posle toga došli mi kao kruna da vas dodatno umorimo, ali interesantna je tema. Kosmos u laicima, kao što sam i ja, ljudima koji nisu uopšte se, ajde da kažemo, obrazovali u tom smeru, niti su imali neko iskustvo poput vašeg, za nas je tu jedna velika enigma. I sve ono što znamo, znamo jer smo negde čuli, pročitali ili videli od nekog drugog, niko svojim očima zapravo. U kakvom, evo, pričat ćemo o kosmosu, o našoj galaksiji, o drugim galaksijama, to je uvek interesantno, ali ajde da krenemo od ovog našeg. Vi ste i prošli put mene oduševili izjavom da je planeta živa i da su plima i oseka upravo dokaz kako naša planeta diše. U kakvom stanju je zapravo naša planeta? U kakvom zdravstvenom stanju je naša planeta? Da, to je jako lijepo pitanje. Po ljudskim kriterijima planeta je u lošem stanju. Planeta takođe ima svoj podsvest. Znači, kompletno proživljeno iskustvo. Ne samo ljudsko, nego i životinsko, i biljno, i je sadržano u podsvesti zemlje. Ona je naime i prepuna nekih crnomagijskih rituala, velikih, zna se da svaka civilizacija ima neke svoje crnomagijske obrede kojima pokušava da upravlja događajima na ovoj planeti. I sav ovaj prostor je na neki način ispunjen, ja bih to nazvao crnilo. Ima tu i svetle stvari, ali uglavnom preovladava strah i patnja i sve te ratne psihoze, predratne, ti silni zločini. To je sve nama tu na izvolite. Švedski sto. I ako se mi zakačimo za tako nešto, eto, od mirnog čoveka u serijskog ubica. To je, naravno, to velika opasnost za svakog od nas. Uvek možemo dopasti u neku situaciju koja će nas izbaciti iz koloseka i da ćemo mi se svojom frekvencijom povezati sa mračnim stvarima iz najdubljih delova podsvesti. Tako ja mogu da objasnim i to ciklično ponavljanje svetskih ratova. Neko je rekao da je istorija zemlje, istorija čovečanstva, da je istorija ludila. Što jeste, uopšte, potpuno neobjašnjivo. Otkud toliko, recimo, samo naša civilizacija je beležila negde oko, kako kažem, 14.500 strašnih ratova. Strašnih, baš i pljačkaških i osvajačkih, onako. Evo, samo kroz istoriju, ono što znamo u proteklih 2-3 veka samo, koliko je ratova bilo, da ne pričamo o godinama koje ste vi pomenuli. Ono što predstavlja enigmu kada pričamo o Zemlji, a vi koji znate tajne kosmosa i svemira, sigurno i znate i dobro poznajete našu
planetu. Šta se nalazi na polovima? I zašto su polovi tolika enigma zapravo, ajde kažemo, tom nekom običnom svetu? Pa ja sam napravio jedan univerzalni model. Mogu da ga nazovem model jezgra. Dobro. I tako nešto. On objašnjava način na koji dolazi do stvaranja, ako ste gledali one crteže zemljenog magnetnog polja. Znači, to je oblik kao jabuka. I zemlja je po prirodi stvari šuplja na polovima. I ona može biti, misli da jeste, da je prepuna i velike šupljina u kojima se vrlo lagodno može živjeti. Znači, poznajemo neke pećine koje su bliže površini, pa možemo da sudimo po tome. Evo, Kinezi sad napraviše veštačka sunca. Znači, ispod zemlje se može živjeti, po meni, fantastično. Mnogo bolje, lepše, sigurnije nego na površini. Ima li ljudi koji su upravo to uverenje koje vi sada govorite već, ajde kažemo, i oprobali u praksi? To ne znam. Da li je neko živeo unutrašnjosti zemlje? Postoje razne priče i da je to jedan vid zaštite čovečanstva od sutra, sudnjeg dana i tako dalje. Pa jeste. Ja mislim da smo prošli put pričali o tom sudnjem danu. Jesmo. Da. Znači, kad dođe do kataklizme, glava može spasiti samo neko ko se sakrije ispod zemlje. U utrobinje. Onda vidimo... pronalazimo, naročito u Južnoj Americi, da su ljudi ukopavali, stene su ukopali, da su živjeli to i na velikim, većim nadmorskim visinama. E sad, kod samog opisa kataklizme jasno je zašto su oni to radili. I bukvalno, u stvari ja mislim da to mali broj ljudi razmišlja o tome. Ne znam da li da započnemo priču o civilizacijama. Ne, možemo naravno, ali ono što me, zašto sam vas ovo pitala, postojale su priče, to ozbiljnih ljudi koji su ozbiljno školovani, ceo život posvetili tome da će, evo, juče doći do tog sudnjeg dana, nije, ali znam i ranije, kad je bila priča od 2012. da će doći upravo do tog sudnjeg dana, znam da su mnogi ljudi, pogotovo ljudi na zapadu, spas potražili upravo u unutrašnjosti zemlje. Do sudnjeg dana je došlo. Dobro. Da. Dobro. Samo taj sudnji dan nije potpuna propast planete i čovečanstva. Naime, na galaktičkom nivou muški princip je dosegao svoj vrhunac. I u njemu se stvorila klica suprotnosti, znači ženski princip. To je 2012. godina. I od 2012. godine na ovamo ženski princip napreduje, a muški princip se povlači. Muški princip je osvajački. Evo recimo u prirodi, gde vidimo muški princip kad ubacimo kamen u vodu, pojave se rastući nizovi koncentričnih sfernih talasa. Znači, ti talasi povećavaju površinu, da tako kažem, osvajaju tu površinu i to je muški princip. U vreme delovanja muškog principa ljudi imaju neki duboki poriv da osvajaju teritoriju, da menjaju suštinu, granice, nema pojma šta im to znači, da porobljavaju. I, većite, to je došlo do svog vrhunca i sad je ženski princip taj koji napreduje. A ženski princip je taj koji teži da skupi. On izgleda bukvalno ovako. Ubacite kamen u bure i vidite talase koji se šire i odbijaju se od kružne ivice bureta i sad vidite kontra talase, znači opadajuće nizove tih talase koji se sustiču u jednoj tački. To je ženski princip. Znači, ženski princip teži da ispoljeno kretanje vrati u centar. Ženski princip podrazumeva jedno duboko razumevanje mudraca, dok je muški princip govor ratnika. To znači da će svet
zahvaljujući toj promjeni na galaktičkom nivou, osjetiti dubinsku potrebu da ispoljavi ženski princip. I doći će do velikog zbližavanja običnog sveta širom planeta. 2012. godine sam ja doživeo nešto što nisam mogu da zamislim. A to je to otkriće, ja to zovem novim učenjem. Ne mogu da zovem naukom, zato što nije nauka. Zna se nauka, ima svoje kriterijume, šta može biti naučno dokazano. Jednostavno, novo učenje, ono je bazirano na posmatranju i na analogiji i tako. Znači, nešto što jeste klimovo, ali što nudi logične odgovore. Što mi možemo prepoznati kao, to bi baš moglo biti tako, jer to je sasvim logično. Naime, ja sam 2010. godine, ponavit ću, to sam često ponavljao, nošen iskustvom prethodnim sa šahom, kad sam izgovarao rečenicu, ja znam tajne španske partije, to se i obistinilo. Znači, govorio sam u onom svršenom vremenu, kao da se već dogodilo. I doživio sam da vidim rezultate toga. A 2010. godine sam sa velikom radošću izgovarao rečenicu, ja znam sve tajne kosmosa. Verujem da nikad to nikada ranije nije rekao. Prosto je nezamislivo da čovjek može da primi u sebe znanje čitavog kosmosa. Ali ja sam izgovarao tu rečenicu. I pa sad kako se čudo desilo. Ta svest koju se ja obraćam sa tim već se dogodilo, ona zna sve tajne kosmosa. E sad, njeno je da otkrije način kako da mi to dostavi, to znanje. I naime, ja sam od 2010. godine nisam dobio odgovore na pitanja, sve imao sam mnogo pitanja. Nisam dobio odgovore, nego sam dobio ogromnu želju da čitam. I ja mislim, kad saberem knjige uživo i ono na internetu što sam nešto surfao, fragment pa fragment, čitam da možda 200 knjiga zaleže. Proširio sam svoje vidike, upoznao se sa nekim izrazima, sa tačnim značenjem, sad sam morao da čitam i naučnu literaturu da bi shvatio šta nauka želi da kaže. I po isteku dve godine, recimo, baš je to 2012. godina, prvo sam sanjao, čudan sam, aj kažem i čudesan, vrlo jednostavan. Iz potpuno mraka izleću neke zvezdice, iskre, tu vidim i balončiće neke, kao od sapunice da su, i imaju neku sedefasnu strukturu i vidim da postoje rotiranje i da postoje baloni u balonu. I sam se na kraju završava potpunim mrakom. Sad, vrlo upečatljiv san. I probudim se i pokušam da detektujem, kažem sebi, ja ne razumem šta je ovo. Međutim, 15 dana kasnije, isti taj san ja sanjam, isti, potpuno isti. I opet se probudim, čudno je to što sam sanjio isti san. On mora da ima neko značenje. To nešto pokušava da mi skrene pažnju, da je to bitno i da treba da obratim pažnju na to. Kasnije, tokom nastavka tog istraživanja, u maju mesecu sam doživeo 3 dana. Ja mislim da bi Neil Donald Walsh doživeo šok. Možda ste čitali knjigu Razgovori s Bogom. Nisam, ali sam razgovarala sa ljudima poput vas koji su imali to iskustvo i kojima se život potpuno zapravo promenio nakon čitanja te knjige. Ja sam prvo čitao tu knjigu pa sam onda doživeo. Srećem i onda sam razumeo šta mi se događa. Ja samo sam rekao, aha, to je to. To je jednostavno priča od Neil Donald Walsh, on je čovjek koji je propao, firma je propala, banke su potegle hipoteke, obično da porodica izleti komplet napolje, neki izvrše samoubistvo, neki propadne život potpuno. Ne mogu da otplate to zašto su zaduženi. I onda je on nervozno pisao po hartiji i shvatio je da ruka piše nešto, da to ima smisla.
pročitao je i ovaj, sad je svesno svojim rukom napisao neko pitanje i opet je ruka sama napisala odgovor, koji ima, isto ima smisla. E to sad zovu pisanje automatski vođenom rukom. To sad govori više o tome kako je naša svest organizovana, da to nije neka monolitna svest, nego to ima više tih ovaj, ogranaka koji različito rade. Ovaj. Ono što do sada vi i ja nismo imali prilike da analiziramo, ali evo sad slušajući vas, ovaj, sa nestrpljenjem čekam da vas to pitam, rekli ste da su upravo snovi koje ste sanjali u samoj sadržini, iako da. Možda odmah niste znali što to da. Znači i predstavlja, vama slali neku poruku. Da. Snovi su za mene kao pojedinca isto enigma, jer ja jako često i izrazito sanjam, kad kažem izrazito, setim se ujutru šta sam sanjala, ali nikad nisam umela to da tumačim. Ne ja, nego verovatno veliki broj ovaj, ljudi. Šta su zapravo snovi? Da li su snovi, ajde da kažemo, neka vrsta i našeg čuvara i svega i upozorenja i sve ono što zapravo može da nam se dogodi? Da li su nam snovi i odgovori na neka pitanja? Da, šta je zapravo, šta znači to i kako da tumačimo da. Svoje snove? Ja otprilike znam ko to nama dostavlja. Ovaj... Ko nam dostavlja? Informacije. Ovako, u danu rođenja je okolni planetarijum koji predstavlja određenu vrstu svesti. Znači, tačno se zna kakav položaj planete i kakvo kretanje, da li je to retrogradno ili je to ovo, ili ono utiče na nas na sasvim određen način. I ljudi su to sad vekovima sortirali i ovaj, došli do mnogih korisnih zaključaka. Znači, u danu rođenja ta svest planetarna utisne u nas svoje vibracije. Kakva je to svest? To je božanska mudrost. Božanska mudrost data nama u da tako kažemo, skalarnoj formi koju mi možemo da ovaj, shvatimo. Jer naš mozak funkcioniše u toj, baš u toj skalarnoj formi. Ta svest može da priča sa nama ovaj, našim jezikom. Da nam govori u rečenicama, kao što sam ja doživeo. Ovaj, a jedan od instrumenata svesti da nam dostavlja neke ovaj, odgovore jeste i upravo i san. Znači, to može biti ovaj, neka iznenada prosvetljujuća misao. Čovjek koji nije trajno utješao buku, on ne čuje to. Međutim, svakome je data šansa, jer sadržaj potvesnog uma ima svoj ritam. Znači, ciklično se pojačava i stišava. I neki moj zaključak, ovaj, ako iz ličnog iskustva, još neki ljudi su pisali o tome, na 15 minuta potres se potpuno utiša. I mi u tih 5-6 sekundi, koliko traje ta tišina, možemo da čujemo glas intuicije. Intuicija je ta svest koja je utisnila u nas svoje vibracije. Postoji još naziva, neki ljudi to zovu anđelskom svešću, što jeste istina, jer ta svest je potpuno lišena ljudskog iskustva. Znači, ponavljanja grešaka, ne znam, nesavršenosti. I ta svest sadrži u sebi sve etičke principe. Znači, nama nije potrebno da znamo desnica Božih zapovesti. Znači, ta svest jeste sam taj etički princip. I ono nam neprekidno šapuće. To je uzbudljivo kada otkrivamo da imamo šaptača. Šaptača koji bukvalno sve zna o nama, sve on zna o našim talentima, jer nam ih i on i utisnu u nas. Talente. I ima odgovor za svaki problem. Ima rješenje za svaki problem. No, mi ovaj, od buke proživljenog iskustva ne čujemo ovaj, te odgovore. I želimo neprekidno radi. Sad, kontra onoj ideji o milion magnetofona, ovdje sad zamislite milion magnetofona i da svaki taj snimak predstavlja neku istinu, neku ovaj, mudrost i da su svi
svi magneti su odjednom uključeni i neprekidno rade. Mi se onda frekvencijski povezujemo sa tim unutrašnjim znanjem, tako što izgovorimo neku reč, potegnemo neki pojam, on zavibrira rezonantno i eto nama upravo taj odgovor koji smo tražili. Malo pre ste pomenuli nešto što mi opet, ajde da kažemo, bio savršena rečenica za ono što želim sada da vas pitam. Da. Rekli ste dan, vreme, datum rođenja bebe je izuzetno značajan zbog položaja planete i svega ostalog. I sad me to navodi na jedno pitanje, šta se dešava sa ljudima koji su, primera radi, zbog nekih zdravstvenih okolnosti prevremeno rođen ili je zakazan carski rez. Možda malo benigno pitanje zvuči, ali da li upravo se tim ljudima menja određena vrsta sudbine ili života, jer možda da su pušteni da izađu da, sami kada sasvim je... Sigurno. Mislite da je to? Pa, zato kažem, računa se. Ja to računam tako. Dobro. A to je trenutak odvajanja tog energetskog tela, bebe od majke. Znači, dok je u stomaku, bebe ima zajedničko telo sa majkom. I fizičko, i energetsko, i mentalno. E, u trenutku odvajanja, kad je beba samostalna, onda odlučujuću ulogu igraju te vibracije koje se utisnu u bebu. Eto, to je... Znači, sasvim... I smatrate da zapravo je najbolje da se beba rodi kada sama, odnosno priroda, to odluči, jer bilo kojom vrstom prevremenog porođaja, zakazanog carskog reza, možemo da utičemo na samu sudbinu deteta. Jel to da, ne, ja mislim da je tu nema negativnosti. Dobro. Kažem, sve je dobro. Svaki trenutak je dobar za rođenje bebe. Zato što je to energija anđela, mislim, ajde, tako nazovemo. A da li sam taj čin određivanja kada će beba doći na svet može da promeni njenu sudbinu i njen život? Može da utiče na bilo koji način? Pa, ko to određuje? Znači, onog momenta kad se beba odvoji od majke, taj dan se računa. I kakva je situacija bila... Toga dana, to utiče presudno na... E sad, u kojoj meri to utiče na život bebe? Mi se rađamo u galami. Znači, dva bića prepuna buke stope se. Znači, dve reke svesti se stope u treću reku i to smo mi. Mi imamo, mi kao zametak, kao oplođene ćelije, imamo informacije o svim precima jednog i drugog roditelja. I tako započinjemo svoj život. Kao da je to naše lično proživljeno iskustvo, pa se sad samo prisjećamo i tako i reagujemo kroz život. A to nas određuje na sasvim određen način. Znači, mi imamo nekoliko elemenata svesti koje različito funkcionišu, a ja ću je nazvati neka racionalna svest, koja u sebi sadrži slobodnu volju. Slobodnu volju da bira iskustva, da bira šta želi da iskusi. I tako se to i odvija u životu. Prošli put smo pričali, baš ja mislim se rekao da ima pet izvora svesti za koje se mi kačimo. Kačimo se za fragmente i ponovo ih proživljavamo. To je karmičko kačanje. Malo pre ste i pomenuli kada smo govorili o suncu i kada smo govorili o našem sunčanom sistemu, rekli ste da su Kinezi napravili veštačko sunce. I sad, ne čudi nas od Kineza ništa stvarno, ali evo, kako je to uopšte moguće? I ono što mi je interesantna tema jesu upravo sunčeve pege. Da nam objasnite prvo ovo za Kineze, kako je to uopšte teorijski moguće, u praksi moguće da se napravi veštačko sunce, a s druge strane, šta su sunčeve pege i da li sunčeve pege u zavisnosti iz godine u godinu mogu da utiču na sama dešavanja na planeti? Recimo, princip delovanja sunca je možda isti kao i one Tesline laptiste munje. Nešto isijeva energiju, ta energija se vraća mnogostručeno i završava u središtu, znači u fokusu. Tamo da je fokus te talasne energije,
tamo je ogromna toplota, pritisak, svetlo, to možemo da iskusimo kad uzmemo lupu i dovedemo sunčeve zrake u fokus, ili tako možemo da zapalimo i najtvrđe drvo. Prema tome sunce može da traje beskonačno dugo. Ono sigurno nije bazirano na nekim nuklearnim reakcijama, jer zna se kako nuklearna reakcija traje sad odmah. I na tom principu je moguće napraviti veštačko sunce i da traje. A što se tiče sunčevih pega, pa ja mislim da je malo predimenzionisan taj uticaj sunca do nas. A što negativno. Recimo, zemlja ima svoje jezgro, ali to jezgro je rezultat tih povratnih skalenih talasa, kontratalas koji završavaju u jezgru, ta toplota topi minerale, razvrstava ih na usijenu lavu, naftu i gas i sve pod pritiskom gura gore. Tako funkcioniše jezgro. Znači, ta toplota jezgra zagreva zemlju dovoljno da može se odupre okolnoj temperaturi od minus 270 stepeni. Sunčevi zraci nas samo malo dogrevaju. Znači, uticaj sunca je otprilike tih par desetina stepeni, razlike između temperature noću i dan. Ali, život planete se odvija u tom jezgru i ono je to koje nam daje sam život. Dosta se polemiše o samom našem, ajde da kažemo, sunčevom sistemu i ja lično poznajem veliki broj ljudi koji uopšte sumnjaju u ono što nas je neko učio u školi, da li je, kog je oblika planeta, kako zapravo funkcioniše sunčev sistem, pa je tu čak bilo i raznih nekih nelogičnosti koje su dobra tema za razmišljanje svih nas koji nismo nikad imali priliku da svojim okom kažemo da jeste zemlja okrugla i ja sam videla da jeste. Da li možete da otklonite sve misterije i priče na tu temu, jer zaista poznajem... Na koju temu, na? Na temu oblika zemlje. Jer zaista poznajem izuzetno obrazovane ljude koji i tekako imaju argumentaciju protiv onoga što nas uči u školama. Ta argumentacija je zasnovana na falš dokazima. Dobro, kako to? Pa tako što, recimo, mi ne znamo šta je svetlost. Nemamo pojma. Za mene ne postoje fotoni uopšte. Nisu nikada dokazani. Jeste, Einstein dobio Nobelovu nagradu, neko je smatrao to vredno toga, na osnovu fotoeletričnog efekta. Ali po meni to ništa nije dokazano. Napravljena samo analogija. Objasnit ću samo, imamo dve elektrode i prazan prostor između njih. Ampermetar pokazuje da nema struje. Pusti se snop svetlosti i ampermetar pokazuje da je strujni krug zatvoren. Zaključak koji je iz toga izveden jeste da sama svetlost sadrži u sebi čestice slično elektronima. Da je ona po tom pitanju ista kao i električna struja i da zbog toga je sad taj krug zatvoren. I na osnovu te teorijske pretpostavke je krenula priča o fotonima. Naše viđenje zemlje, mi ne znamo ni šta znači videti. Jer postoje dokazi, logički dokazi da fotoni ne postoje. Jer ako ja ispružim ruku i u njoj držim lampu baterijsku u sred noći i uključim lampu, znači ta svetlost odlazi od mene. Kako ja mogu videti tu svetlost ako se fotoni nisu zarotirali i pogodili mu u oko, kako se to objašnjava što znači videti. Ne postoje pravolinijsko kretanje. Brzina svetlosti ne postoji, po meni. Jer mi možemo videti da se uticaj u svemiru prenosi sferno. A sve što se kreće sferno, kreće se u poretku zlatnog preseka.
To znači da veći talas je tačno 1,618 puta veći od susjednog manjeg prečnika. I ovaj od svog i tako dalje. Da bi se zadržao razmer zlatnog preseka, sve se kreće ubrzano. Tako što ovi veći talasi moraju uvek da se kreću brže 1,618 puta da bi taj razmer opstala. To znači talasi koje mi doživljamo kao svetlost kreću se ubrzano. Znači to nema nikakve veze sada sa dokazivanjem bilo kakvim... Sjećamo se tog podatka iz fizike, evo sad ste me malo vratili u te školske dane. Ali opet, isto pitanje je kada pričamo o obliku zemlje. Zašto uopšte, mislim evo, kroz istoriju, ljudi koji su govorili da je zemlja okrugla su pre koliko vekova zbog toga bili ubijani. Pa, mislim, hoću da kažem, eto, koliko je neko znanje napredovalo, da li je zapravo napredovalo i pitam vas to zato što ja lično jesam u školi učila da je zemlja okrugla i imala sam kod kuće globus, ali ne mogu da tvrdim. Evo, ja lično ne mogu da tvrdim jer ja se nikad nisam ušla u raketu, popala se gore i videla da je zemlja okruglog oblika. Dakle, ko to možda tvrdi, jedino vi koji poznajete tajne svemira, možete da nam kažete zašto uopšte se polemiše o tome. Ne tvrdim ni ja da sam 100% pravo. Dobro, ali? Ali ja sledim jednu logiku, sam čin stvaranja, znači iz tačke izvire talasi, sferni talasi, i borbom sfernih talasa i sfernih kontratalasa našli kružne forme kretanja, ali to je sfera. Znači, osnovni oblik, proton, atom, molekul, sve je sfernog oblika. Ja iz toga mogu da izvučem zaključak da i oni ukrupljeni modeli moraju imati sferni oblik. Jer ako je zemlja ravna, onda je sledeće pitanje, a ko je poravnao zemlju? Ko je to sad uzeo bagere, budulže, ne znam šta, i od zemlje napravio ploče? To nije prirodan ovaj oblik. Ja kao prirodan oblik vidim samo sferu. I nju ne treba ni dokazivati skoro. Evo, bacimo kamenčić ovde, sve nam je jasno. Znači, sve nam se prenosi informacija. To je dovoljan, ajde da kažemo, eksperiment. Da. Recite mi, šta se dešava na našoj susednoj planeti Marsu, zato što dosta se priča o toj nekoj alternativnoj planeti, najbližoj nama, na kojoj već postoji, barem su mnoga istraživanja pokazala da postoji voda, postoji neke informacije da se tamo prave i određene baze, a ako je istina ono da sunce tokom svog života raste, negde je i logično da u jednom trenutku neće biti idealno na planeti upravo zbog tog rasta. Da li je zapravo... Da sunce raste i da zbog toga biće... Pa upravo tako, biće sve topije. Pa i zemlja raste, isto. Ali čekajte, ako sunce raste, samim tim nam je sve bliže, je li tako? O, pa ima prostora da se ono proširi. Dobro. Čekajte, koliko god da naraste, mislite da neće ugroziti našu planetu? Koliko ne treba da naraste? Pa evo, zemlja raste godišnje u par centimetara. Pa dobro, u redu, ali čekajte, u jednom trenutku će... Ne, sve je to u savršenoj ravnoteži. Pa to vas pitam, da li je u savršenoj? Udaljenost zemlje od sunca, ono je uslovljeno nekim drugim stvarima, upravo borbu talasa i kontratalasa. Ako sunce se ugoji, što kažu ljudi, ona će sjaviti možda jače talase. Znači, bit će talase iz centra jače i praktično će se to zemljenu orbitu udaljiti od sunca. Savršeno jednostavno. Znači, uvek postoje... Ali, očekajte, ako je udalji od sunca u tom trenutku, šta će se dogoditi sa ostalim planetama koje su... I one će se... I one će se udaljiti. Pazite ovako. Stalno vraćate u sliku. Bacili ste kamenčići i sad tu su koncentrični, rastući nizovi koncentrični sfera. E, to su orbite. Znači, možemo ih nacrtati kako sve stoji. Ako se sunce poveća i ako se poveća ta snaga odlaznih talasa, ono će samo udaljiti te orbite i zemlja će biti na nekom novom odstajanju. A uvijek i savršeno se može izračunati ove.
Ali evo, recite nam, kakva je planeta Mars, da li uopšte postoji ikakav potencijal da tamo se može živjeti, možda ne čak i u ljudskom obliku, ali u nekom biljnom, životinskom, da li uopšte to realno, jer naučnici i ljudi koji se time bave su ozbiljna sredstva potrošili zapravo pokušavajući da odgovore na ta pitanja. Jedno što sigurno znam, planeta Mars je živo biće. Pa kao i Zemlja. Kao i Zemlja. Dobro. Da. I takođe, i planeta Mars se zagreva tako što je greje jezgro. Planeta Mars ima isto što i Zemlja. Da li trenutno ima ispoljenih oblika života, ali potpuno isto. Ali ja ne vidim razloga zašto bismo mi sad nišanili Mars. Da ovde neće biti prostora možda. Mnogi naučnici tako pričaju, zato i sam i postavila to pitanje. Da, ne, nema. Mnogi nas i, ajde da kažem, plaše time da je to potencijalni scenarij. Na Zemlji je nemoguća gužva. Nemoguća prenaseljenost. Kako je ne? Kako mislite da je nemoguća? Da, zato što Zemlja ima svoje cikluse kad se ona resetuje. Resetuje se tako što bukvalno eksplodira. Ona se neprekidno puni tom energijom i funkcioniše kao ekspres lanac. I sad, na nekih 15-20 hiljada godina, mislim, to nije moje otkriće, to čućete i Osmanagić da priča o tome i još mnogi drugi. Jednostavno, Zemlja eksplodira i o kataklizmi smo pričali. Izli se sva lava, strašni zemljotresi, elektricitet, munje, mali broj ljudi preživi to. Ovi srećnici koji znaju da se može ispod zemlje sakriti, oni se sakriju. I po završetku te kataklizme, koje ne traje duže od pola sata, nastane ledeno doba. Jer pošto je zemljino jezgro eksplodiralo i izlilo se, ta usijena lava se izlila skroz po zemlji, nestalo je centralno grejanje u zemlji. A čekajte, kako je sigurno unutrašnjosti zemlje kada upravo iz te unutrašnjosti izbija lava? Sad kaže, ti puca jezgro. Kako nam je onda sigurno unutar zemlje? Pa, nije to jedina šupljina. Zemlja ima šupljina koje su izolovane, koje kao pećine. I postoje određene tačke na planeti gde su zapravo... Da, ajde, možemo pretpostaviti da je to tako. Ja nisam nikada bio tamo, logički razmišljam samo. Čitam, skupljam i nešto se baš pogodi, ja dobijem iznutra signal da to je to. To je to. Da li vi ste, ajde, preći ćemo i na, imam još jednu zanimljivu oblast koja je ovako malo, ajde da kažem, bliskija ljudima koji gledaju ovu emisiju, to je planina Ratanja, ali to ćemo da ostavimo za kraj. Pre toga želim da vas pitam nešto što nam je isto blisko po priči, ali ne po blizini, a to je Bermudski trougao. Koje tajne krije Bermudski trougao i kako vi zapravo objašnjavate enigmu Bermudskog trougla? Verujte mi da nisam imao vremena nikad da se baviti. Stvarno? Da, ja sam... Ali mora da postoji neko, ajde da kažemo, kosmičko objašnjenje šta se zapravo... Postoji. Zemlja je prepuna čakri. Za čakru mogu da objasnim kako nastaje i zašto nastaje. I to je jedan energetski vrtlog. I postoje ti energetski vrtlozi koji mogu da uvuku stvari, predmete, avione, nema pojma, brodove, u sebe. Ja pretpostavljam da je tako nešto upitno. Slična priča vezana za... Jer postoje određene tačke koje su uglavnom u okeanima. Ima dosta zanimljivih stvari u Indijskom okeanu, da ne pričamo o Pacifiku kao najvećoj vodenoj sili na planeti. Ajmo mi na ovu našu divnu planinu koja toliko tajni krije i toliko neobjašnjivih i paranormalnih stvari. Šta je zapravo tajna planine Ratanj i da li je sve ono što su mnogi imali prilike da dožive tamo i da vide i da dođu u kući i da kažu pa ja sam doživao nešto paranormalno, da li je to zapravo tako? Pa ja sam bio par puta, tri puta sam bio na Ratnju. Ali nisam toliko otvoreno. Vi kad kažete paranormalno, to za mene ne postoji. Za mene sve je normalno. Znam da za vas to ne postoji, da. Da. Da, dobro. Neko je senzibilniji mnogo od mene.
I poznajem lično osobe koje, sad koliko im je verovati, ja verujem, vide leteće tanjire, koje reaguje na to. Postoje neki telefonski snimci gde čovjek je uključio telefon i u kolima i ljudi razgovaraju i tek na tom samom snimku se vidi da nešto prozvoji pored auta neki leteći objekti koji... Jednostavno, verovatno da postoji tehnika da je taj frekventni opseg koji imaju te letelice nedostupan ljudskom oku. Postoje opet osobe koje imaju dublji uvid u sve to, takođe osobe koje vide te leteće tanjire, a recimo ja ih ne vidim. Naravno nisam doživeo ništa što bi rekli paranormalno. Prijetno se osjećao, čudno, čudesno, možda zato što sam bio spreman da će to biti baš tako. Prelepo iskustvo jedno, ali... A čekajte, evo sad ste sami pomenuli leteće tanjire. Da. Da li je naivno i apsurdno sa naše strane da verujemo da smo sami u ovoj... Pa možda je, ajde kažemo, ne u našem sunčevom sistemu, ali ako pričamo o kosmosu, ako pričamo o različitim galaksijama, ajde, ja sam opet jedan veliki laik i ne stručnjak kada pričamo o tome, zato i imam ovakva pitanja. Da li zaista je naivno stanovište da smo sami i da li zapravo imate odgovor na pitanje ko su nam najbliži? Mislite da smo sami na planeti? Ja verujem da nismo. Sami na planeti? Ne, na planeti. Pa dobro. Nismo sami ni na planeti. Jel nismo? Ko nam je još tu? Pa, to proizvodi određene logike da je bilo pet civilizacija, pet tih potopa, kataklizmi. Dobro. I da smo mi šesta ta civilizacija koja postoji. Svih tih pet civilizacija prethodnih ono postoji ispod zemlje u tim svojim rupama. Imaju svoje more, svoje sunce, klimu mogu da nameštaju, podeštaju tako da se ne menja. To je sve mašta, ali koje ima uporište u nekom konkretnije stanju. Da, da, da. I logično je da te planete i dalje žive. Tamo se ljudi isto imaju svoje letelice, ne žele da ih mi vidimo, pa ono su mnogo naprednija civilizacija. To je jednom rekao i Semir Osmanović, da je svaka civilizacija sve gluplja i gluplja zato što napreduje sistem zaglupljivanja. Mi nigde ne vidimo smeće od prethodnih civilizacija. Nema nigde razbacanih točkova i poluga i tog smeća koje se ne može ostvariti. A šta kažete, evo sad ste pomenuli napredne civilizacije, koliko ste upoznati i koliko znate o, recimo, o Majama? Za njih važi, i to je ono što sam ja opet čitala, da su oni u svim mogućim aspektima i delatnostima bili napredniji nego što smo mi danas. Je li to istina? Sasvim je moguće. Sasvim je moguće. I od matematike, medicine, astronomije. Sasvim je moguće. Pa da. A to je meni normalno. I ne izaziva neku vrstu iznenađenja što je to tako? Pa sad i ne. Sad i ne. Ne. Ajde malo da popričamo o dimenzijama. O, to može. Jel, ste umorni za... Ne, nisam, to temu obožavam. Da, i meni je ta tema vrlo interesantna zato što uvek kada za nekog hoćemo da kažemo da je drugačiji, kažemo, ma, ovo nije njegovo, on nije u ovoj dimenziji. Da. Da li ste ikada imali priliku da spoznate četvrtu dimenziju? Ne, nisam dalje mako od prve. Stvarno, kako? Pa, zato što smatram da izraz dimenzija odnosi se samo na prostornu dimenziju. Znači, mi možemo sad svašta nazvati dimenziju.
kad odimo kod krojača, on ima neki 9 dimenzije, on izmeri ruku odavde, dole, tamo, ne znaš, opaše nas, i to su sa njega dimenzije. Ali prostorna dimenzija postoji samo jedna. Ne postoje čak ni 3 dimenzije. Koja je to jedna prostorna dimenzija? Sad ćemo doći do pravog odgovora. Ne postoje jednodimenzionalni niti dvodimenzionalni objekt. To ne postoji. Znači, postoji samo nešto što je uključuje trodimenzionalnost. E ta trodimenzionalnost, ta jedina dimenzija koja postoji, to je sfera. A ove dužina, visina, širina i one koordinate, to su samo određen pogled na sferu. Znači, nema, samo jedna dimenzija postoji. Unutar te jedne dimenzije, prostorne, jedine koje postoji, mogu se prožimati svetovi, razni, bezmer svetova. Jer opet smo videli da se talasi ne sudaraju. Kad vucimo dva kamenčića, sferni talasi, kružni, nesmetano prolaze jedni kroz druge, bez deformisanja. Znači, ovde, kod nas u prostoriji, sada može biti bezbroj svetova koji funkcionišu na drugačijoj frekvenciji, da se mi uopšte ne sudaramo, da nismo svesni da oni postoje, ne primećujemo ih i ne igraju za nas bog zna kakvu ulogu. E, ako to nazivamo dimenzijama, onda možemo pričati o takvi vrsti dimenzija. Neka bude, eto, da sam se ja, ne znajući da zapravo postoji samo jedna dimenzija, jer smo uvek ubeđivani da mi živimo u trodimenzionalnom svetu, nisam znala da je zapravo jedna dimenzija pravi odgovor, a to je prostor. I evo, ako bude da, ako uzmemo u obzir da sam na to mislila, da li ste u okviru te jedne dimenzije došli do nekih viših unutar te jedne? Pa ja, svi mi živim unutar te jedne dimenzije. Dobro. Da. A do nekih odgovora ja sam došao tako, prvenstveno tako, što sam se prepustio toj svesti koja je utisnula u mene svoje tragove u danu rođenja. Rekao, to je božanska mudrost i ona zna. Zna sve o meni i zna kako može da mi priđe i kako može da mi saopšti to znanje. I onda me je naterala prvo da se bavim šahom do besvesti. Ja mislim da sam za proučavanje šaha utrošio 20.000 sati slobodnog vremena. S velikom radošću. Znači, to nije nikakav napor, to je baš prava radost. A kasnije, na anatomiju kosmosa, baviš 30. I ta znanja koje sam ja dobio, nemaju nikakve veze sa mojim mogućnostima, sa ono što kažu IQ, ne. Svest od koje mi tražimo odgovore, to je ono, pitaj, bit će ti kazano, ona ima IQ neograničeno. Znači, savršeno svest. Pitanje je samo koliko mi imamo prostora da razumemo to što bi nam ta svest mogla reći. Ja sam zato i radio mnogo na tome, jer je ta svest insistirala na mom radu. Do 40. godine nisam pročitao maltene ništa osim školske literature, i stručnih knjiga i šahovskih. Nije me zanimalo jednostavno. Ali kad je došlo vreme, te 2010. godine, 2012. godine, rekao, ja sam progutao knjige. Dešavalo mi se da uđem u knjižaru, ne biblioteku, u knjižaru. I kad dotaknem neku knjigu koja mi nešto znači, ja vidim, tako me uzbuđenje spapadne da ja ne izlazim iz knjižke dok ne pročitam knjigu. Eto, to je. I ostalo mi je još jedna, ajde kažemo, oblast vrlo interesantna meni. Verujem da je vi, evo i sad kroz ovaj razgovor i prošli, vidim da sve ono što ja sam smatrala da znam, zapravo ne znam, i da sve to ima drugo, mnogo logičnije objašnjenje nekome koji ima iskustvo poput vašeg. Kako karakterišete vreme? Ne mislim na vremenske prilike i vremenske uslove, nego na samo vreme, jer dosta i filmova i serija i naučnih istraživanja upravo se vezuje za samo vreme, putovanje kroz vreme, kontrolisanje samog vremena. Kako vi zapravo to
ovaj, definišete. Ja sad mogu samo da vam prepričam ovaj, šta mi je rečeno. Možete, izvolite. Da. Tu u maju mesecu ovaj, imao sam tri čudesna dana kad sam primetio da kroz moju glavu proteču ovaj, rečenice koje predstavljaju odgovore na moje pitanja koje sam ja dve godine ovaj, gomilao. Da, da, da. I ovaj, tog prvog dana sam bio malo zbunjen, propustio sam mnogo toga. Recimo, ta svest mi je na nekom konkretnom primjeru objašnjavala prošlost, sadašnjost, kako možemo menjati ispoljenu prošlost. To je nešto bilo, ovaj, sjećam se detalja, ne mogu da nikada nisam sklopio priču ponovo. Kao zamisli da si u video rekorderu i sad hoćeš da promeniš nešto u svojoj prošlosti, kaže ti samo proturiš ruku kroz ekran i klikneš tamo na vrati i on vrati film na pola i ti tamo izmeniš neku scenu i izbaciš jednu, nasnimiš novu i to je sad ta prošlost važeća. Po nekim pričama ljudi koji su uživo to doživjeli, to je potpuno moguće. Vi možete imati sa nekim neprijatan susret i da vas taj ne podnosi i da ima napredak o vašem mišljenju sebe. I onda možete ovaj, vratiti u sećanje taj moment, iseći tu neprijatnu scenu i nasnimiti nešto što je mnogo ovaj, lepše, mnogo ovaj, prijatnije. Taj čovjek će odjednom izgubiti to, ovaj, to uverenje da je to bilo nešto jako loše. Možda neće moći ni zaseti šta je to bilo loše. A čekajte, da li to važe i kada menjanjem prošlosti nekome možda sačuvamo život ili, ajde kažemo, promeni odluku koja ga je do kraja života pratila? Da li u tom smislu zapravo... Ja sam taj prvi dan propustio. Međutim, drugog dana, ta tri čudesna dana, ovaj, ja sam dobio još jedan bolji metod ovaj, prenosa znanja. Imao sam viziju. Živu viziju da sedim u školskoj klupi, da su pored meni moji školski drugari, koji ima prepoznaje glasove, i da za stolom sedi ovaj profesor. Profesor hrapa u glas kao najdublji ruski basovi. I sad doživljamo scenu da ti učenici, moji drugari, postavljaju profesoru pitanja koje bih baš i ja postavio. I on im daje odgovor i ja brzo olovku i zapisujem. Usput se ja ubacim, pitam da li mogu ja da se pridružim ovaj pitanjima, kaže to da ne. Ja sam onda pitao što god mi je bilo nejasno, što mi je palo na pamet. I dobio odgovor. I pisao to i na kraju trećeg dana sam ja ovaj, dobio zaokruženu sliku nekog novog znanja koje ovaj, se odjedno stvorilo u meni i koje na logičan način objašnjava neke stvari za koje se ne verovao da su potpuno ovaj, nesaznatljive. E sad vreme šta je? Ovaj kontinuum, čorosti, gusti, kompaktni kontinuum, ja imam tu neki model u jakni, ovaj. On beskonačno dugo pamti svaku iskad i ispaljenu ovaj, vibraciju. Znači, mi kad ubacimo kamenčić u vodu, ono određeno vreme memoriše tako što ponavlja talas. I svaki taj talas je informacija o jednom događaju. Posle izvesnog vremena to se izgubi nekako, ali ovaj kontinuum pamti sve. Šta to znači? Sve ono što je bilo i sada je. Znači, ta vibracija koja je nastala u trenutku stvaranja tog događaja, on i danas traje. Tu je. Znači, mi možemo samo da otvorimo neki fajl i da ovaj, vidimo šta je bilo, ovaj, da pročitamo šta je bilo u prošlosti. Prošlost teče paralelno sa onim što zovemo sadašnjost. Jer sadašnjost u stvari ne postoji. Toliko je kratak taj premet između prošlog i budućeg da mi što bi hteli da vidimo kao sadašnjost, to je već prošlost. Da. E, pošto je to tako, znači da prošlost kao takva ne postoji. Jer sama reč, sam izraz prošlost je pogrešna. Znači, to što je bilo nije prošlo, a mi ga zovemo prošlost. Pogrešan izraz je. Mislim, mora se naći neki novi termin. Znači, ono što je prošlo vibrira i sada. Istovremeno sa onim što se dešava sada. Utiče na nas. Jasno je to. Onda možemo da konstatujemo da li prošlost postoji ili ne postoji.
Neki ljudi kažu da prošlost ne postoji i da je prošla. Nije. Ali ne postoji distanca između prošlosti i sadašnjosti. Shvatite. Znači, prošlost vibrira neprekretno i sada. Svi ti novi događaji koji se ispoljavaju, oni će ostati večno zabeleženi i trajaće do u večnost. E sada, kako mi doživljamo to da postoji protok vremena? Prošlost... prošlost je tu, sve je složeno. Jedan događaj je već se odigrao. Postoji takozvana projektovana budućnost. I ona utiče na nas i ona postoji. Ovaj kontinuum ima inerciju. Mi započnemo neki pokret i on ga u nekoj rekonstrukciji dovrši. Sad, ko se bavi šahom, jako dobro razume o čemu govorim. Kad date šahovsku računaru da vam neku poziciju izanalizira, on vam daje neke predloge, ali u granama. Znači, ako igraš to, desit ćete se to i to, ako tu u toj grani ne igraš tamo i vamo. I mi sad imamo kompletan pregled ogromne količine mogućnosti, to se sad na milijarde dešava. Na neki način, mi sad, recimo, trenutna situacija, mi sad sedimo tu u studiju, tu ima još nekoga, u zavisnosti od te energije koje nosimo u sobom, postoje očekivani događaj kako ćemo mi reagovati na neku nešto. To je podložno promenama. Svako od nas, čim se nešto promeni, menja se i ta kompletna slika. Ali sve te varijante, sve te varijacije usputne, one ostaju zabeležene. I one postoje. Sve što ste ikada pomislili da bi se moglo desiti, već se desilo i postoji i utiče na vas. E, prošlost, sadašnjost i budućnost vibriraju istovremeno. Znači, nema distance ni između prošlosti i budućnosti. U budućnosti se malo šta materializuje. Ali ono što se nije materializovalo takođe postoji. Postoji kao energetski zapis koji utiče na ovaj svet. Interesantna analiza, uvek kad ne pričamo o vremenu, baš vremenu, ne kao vremenskim prilikama. Evo, voljela bih da završimo emisiju uz jednu lepu poruku. Vi ste govorili tokom današnjeg razgovora i vaše analize, ja sam želeo da znam tajne svemira i govorio sam to i to se dogodilo. Zapravo, mnogi olako shvataju onu čuvenu rečenicu: kakve su ti misli, takav ti je život. Da li ste vi jedan živi svedok tome da je to istina i da li verujete zapravo upravo u to što ta rečenica nosi? Pa na neki način sigurno je tako. A tu je bitno samo stvari postaviti kako treba. Znači, ostvaruje se samo ono što sam izgovarao u sadašnje vreme, kao da se već dogodilo. Sve ostalo je džaba. Znači, ja kažem kosmosu, molim te, daj mi ovo, nemam ovo, fali mi to. To ne. To ne. Ali vi ako saopštite, reći ću kosmosu, ali to je, ali nije pogrešno, nego vi se uvek obraćate tom svom operativnom umu, da tako kažem, koji jeste instrument božanski, koji ima odgovor na svako pitanje i može da vam ispuni svaku želju. Kao duh iz boce. Ko zna da pita, dobit će odgovore. Ko zna da traži, dobit će to. Ko zna da traži ono što mu je talenat, jako će se obradovati. Mislim, život će mu biti baš presrećan. I šta smo sad... I uz takve, zapravo uz takvu poruku i da završimo ovo gostovanje, da svako ko nas je gledao uvek može da pronađe to nešto pozitivno i da zapravo sada, nakon ovoga što ste nam rekli, znamo recept kako možemo da privučemo sve ono što želimo. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Danas je za vas bio izuzetno težak, ali edukativan dan, tako da zaslužujete stvarno da se sada odmorite, a hvala vam što ste našli vremena iza nas. Eto, hvala i vama što ste opet pozvali. Biće prilike da se družimo još. Tačno. Hvala vam.
Evo, poštovani gledalci, čuli ste gospodina Dražića i ja ću samo za kraj reći, pazite šta mislite i kakve su vam misli, jer evo, imamo svedoka da kakve su nam misli, takav nam je i život. Svako dobro vam želimo.